Hvala uvaženi prijatelji, pre svega ja nisam domaćin, ja sam na raspolaganju, ovo je vaša kuća. Veliko je zadovoljstvo, ja uvek se uzmem mikrofon, prvi put sam imao tremu kao ministar sporta, posle, to je bilo 2. oktobra, kada su osvojili metere muslove na neke medalje. Bilo je nekih stotinak hiljada gostiju, ali baš jedan veličanstven skup i tada sam prvi put imao tremu, a evo, posle toliko godina i dan danas, sada imam tremu kad vidim sve vas ovde, kad vidim medalje, u stvari vi ste svet. Vi ste prozor u svet. Ovog puta neću dugo da govorim, ali ne smem sebi da dozvolim da ne pozdravim pre svega prijatelje u liku i delu Petra Božovića. Bravo! Našeg brata Đuru. Naravno, medije, prijatelje iz Subotice, Prokuplja, Niša, Valjeva, Smedereva i svih bokserskih gnezda, Prištine, Crne Gore naravno, Nemačke. U stvari rekao sam da je ovo danas ovde svet. Pored mene je po svim parametrima najbolji bokser Tadija Kačar. A to ste vi izglasali. Evo. Nije tačno, to nije tačno. Evo. Najbolji bokser je njegov brat. Dobro, da, ja, dozvolite. Ne dozvolite. Simke, ja ću oslobi da završi moj govor. Jer on to zaslužuje. Naravno, tu je naš prijatelj i legenda Mija Perunović. Žika Ilsijević. Moj mezimac Ribač. Neću postane medaljama, nego ću ići ovako redom, da ne bi neko preskočio. Vojković je izabrao. Prijatelj Jovanović. Danko. Veliki šampion. Mi smo ga zvali, nije popularno, ali on je ono što jeste. Risimić. Legenda. Puzović. Ajde, Kuzo, naravno, Bojo Bajrović, naš brat i prijatelj. Zahvaljujući njemu i Fadijeru, bok se vratio na vašem kanalu. Bog se vratio na velika vrata kad su mediji u pitanju. Izdev pisani, pardon. Bravo, bravo, bravo. Tu je Došljak, mezimac. Zvezda na zvezdu ide. Doćemo do Duleta, izvini. Pa idem tamo redno. Radni Cvetković, prijatelji. Trofi Kamp, tu je Ređepi, moj brat. Jakupi. I naravno imam ovde dva Vasiljevića. Zlatno pero i strateg Durunga. A evo da ispravim ja moju besedu. Rekao kreću dugo, ali ne mogu, ne smem da preskočim. Jedan od najboljih boksera je Ljubiša Simić. I naravno, Leba, Leba,
Velimir Jevtić i Jevka. Doni Petrojević, Petrojević, Beli, prijatelji iz Niša, prijatelji Čure, Ristić, Dule Vasiljević, Nebriga, Peđa Balcacanović, Rana brat sa lepšom polovinom, Zoki, Zoki, Moda i naravno pri kraju je tu. Tu je naš prijatelj Dobrašinović, tu je Labudović, prijatelj je tu i evo naravno, a šta bi bilo da nije Šačka ovdje, Šačirović. Jel' ga nam da će to Dule na štamp i naravno da završim sa Nešom Vuković. Tamo su mediji, tamo je Danko Vasa i tamo su prijatelji i tako dalje i tako dalje. Evo čuli ste, veliki pozdrav od našeg brata Lemeta Bogojevca, bez razlike, te je, da je ali naša. Ljudi, rekao sam ja Duleta, našeg nisi čuo. Dule Rovčanin ima sjajnog sina Miljana, otišao profesionalne borbe, tu je i Sekularac, tu su svi. Geza Tumbaš i Flajman i rekao sam svi ljudi dobre volje. Evo, dakle, mikrofon. Ljudi, ja sam iskoristio svoj bonus jer da nisam pozdravio pojedinačno ne bih se osjećao prijatno. I Vita, naš brat Vita, čovjek koji je došao, čovjek, bokser, pisac i veliki prijatelj. Tako. To je upravo naša misija, ovo je vaša kuća, hvala vam, uživajte i ja se više neću javljati za reč. Ako sam neko preskočio izvinjenje, ali dozvolite mi da sam ja koronu tri puta prolažao, dobro sam i živ. Živjeli.